Drage moje device, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Srećna vam nova godina još jednom, još jednom vam želim da vam ovo bude najbolja godina do sada na svim područjima. A sada da pogledamo šta to imamo, koje poruke za vas za sljedeću nedjelju, za prvu nedjelju u novoj godini. Da vidimo šta to moje device dobro moraju da čuju. Da vidimo šta imamo za vas. Queen of Pentacles, opa, vaša energija, imat ćete puno energije, bit ćete mi, znači, to je vaša energija, u svojoj energiji, ono, znate, kada je sve pod kontrolom, kada je sve onako, bez tenzije, bez stresa, bez, zadovoljni ste, isto tako, nešto ste mi postigli, dostigli, pa ste mi zadovoljni, ponosni na sebe, odlično, odlično. Jel neko čeka neki novac, jel čeka neko novi posao, jel čeka neko napredovanje, ako mi to očekate, bome ćete da mi dočekate, da znate. Bože, sami Pentacles, molim vas, pogledajte ovo, Queen of Pentacles, Ten of Pentacles, Nine of Pentacles, ako mi čekate nešto u vezi posla, novčano, materijalno, da znate, evo, stiže vam, da znate, 1000000%, znači, evo vam, da znate. Isto tako, ako ste mi neko, ako neko od vas je čekao konačno, znači, stabilnu vezu, brak, znači, ako ste to čekali, onda, da znate, konačno i to. Imate, znači, imate stabilnost. Dolazi vam stabilnost. Da znate. Opa, Page of Swords, Page of Wands. Sami page, page, page. Puno komunikacije. Vazduh. Vazdušnu energiju, Page of Swords, jer imamo ovdje nekog dečaka ili devojčicu, koji baš komunikacija nije najjača strana, jer ovdje imamo tu situaciju, vrlo, vrlo moguće, ovdje imamo neku vezu, ko što znate, ova čitanja moja nisu samo ljubavna, ako je baš osjetim ljubavnu konekciju, onda ok, ali inače može znači da bude vezano za posao, ljubav, neki drugi odnos, porodica, familija, ne mora da samo ljubav, ljubav, da znate, ali znači ovdje, imamo u ovom odnosu, imamo znači neku, problem je u komunikaciji bio, ovdje jedna osoba jako je dečački nastrojena, jako je onako nezrela što se tiče komunikacije, jako, jako, znači, Page of Wands, puno, isto tako, puno komunikacije vam dolazi, jako, jako puno, znači, i ovo mi se jako sviđa, jako korektna energija, znači, ako je vezano to za ovaj odnos, nešto će da bude fair, nešto će da bude, neko ovdje hoće, dobit ćete dobre vesti konačno, znači, da neko hoće da popravi nešto, što se tiče u vezi stabilnosti u ovom odnosu, ko što sam rekla, ili je ovo vezano za posao, ljubav, šta god, znači, ili ste htjeli ozbiljnu vezu, htjeli ste brak sa tom osobom, pa ste bome čekali, ohoho, evo, znači, evo neko hoće da uradi pravu stvar, da znate, da vidimo, Page of Swords, zašto imamo ovdje, ovo ste se baš stresirali u vezi ovoga, Nine of Swords, jeste to htjeli pomirenje, jeste prekinuli sa nekim, pa ste htjeli pomirenje, da se pomirite, ha, jel ovo taj slučaj imamo ovdje, ovdje neko se branio, ozbiljne veze, ko braka, stabilnosti, šta god ova situacija za vas bila, ali ima veze sa stabilnošću, znači, ovdje, druga stvar, strana se je branila, bežala od obaveza, od ko, ono, imamo ovdje škorpiona, imamo ovdje, znači, vatrenu energiju, vazduh, isto tako,
Vrlo moguće da ste prekinuli sa tom osobom, isto tako, pa su vas špionirali cijelo vrijeme, isto tako i to može da bude, ali kažem ovdje imam taj osjećaj, ova jedna ta osoba koja je ovo vaš slučaj, znači, bili su jako neozbiljni, evo nisu htjeli ni da se vežu, nisu htjeli da se uozbilje nikako, ali su vas istresirali, baš su vas istresirali. Za neke od vas, znači, vi ste brinuli da li je to, znači, ili moguće da se nadate pomirenju sa ovom osobom, pošto to ste vi htjeli, jel tako? Vi ste htjeli da se pomirite, jel tako? Evo, da znate, ako je to što ste mi čekali, što ste se nadali, sa ovom osobom, nemojte da mi se stresirate, ok? Nemojte. Evo, znači, evo pomirenja, evo, šta god ste to, ispunjenja želja, šta god ispunjenje želje, za vas značilo, šta god je vaša situacija, evo, znači, slavit ćete mi, ok? Nemojte da mi se stresirate, nemojte da mi brinete, ok, dušice? Život je prekratak za to, ok? E, da vidimo, Page of Wands. Zašto imamo Page of Wands? Six of Cups, da, evo dolaze, da, Three of Wands. Čekali ste cijelo vrijeme da dođu, da poprave stvari. Six of Pentacles, drugi put već imamo Six of Pentacles. Six of Cups, ovo je baš, ima ovdje ljubavi, ima sve, ali ovi su, ne znaju ni šta hoće. Problem najveći kod njih je, oni ne znaju šta hoće. Znate, taj imam ovdje osjećaj. Ali znate kako, dušice moje, kad neko ne zna šta hoće, možda ponekad smo mi ti koji treba da im pokažemo šta oni hoće. Znate, znate. Evo čekate, znači da se čekate da se jave. Čekate te radosne, dobre vesti, što god to da je za vas. Čekate za druge od vas, znači čekate da se vrate. Šta god da to je, znači šta god da je, evo, imat ćete. Evo, ne brinite mi. Ako je pomirenje, ako je, znači, ko što sam rekla već na početku, ako ste mi novac neki čekali ili novi posao, isto, šta god da je ova vaša situacija, evo. Ali brinuli ste mi šta god da je, vi već znate šta je i jako ste mi brinuli u vezi toga. Evo, da znate. Dolazi vam, ok? Da vidimo još Six of Pentacles. Zašto imamo Six of Pentacles? Da vidimo. The Chariot, Nine of Cups. The World, znači kraj, više čekanja, kraj, da, ovaj vetropirop opet je ovdje. Vreme je da ovaj, znači odraste ova osoba, kogod da je, koga god vi čekate sada, vreme je da odrastu i da se uozbilje, jel' tako? Znači ovdje imamo za Six of Pentacles, imamo The Chariot, moguće posle imate sa rakom, Nine of Cups, opet imate ispunjenje želja, imate dve kartu ispunjenja želja, ma kakvi crni ovdje Nine of Swords, dušice moje, nemojte da mi se brinete, nemojte, nemate razloga, evo šta god vi to želite, čemu god se nadate, znači, čemu god, ali znate kako, i to imam poruku za nekoga sada, kada se ova osoba bude pojavila, čak i ako vi niste u prekidu, možda ste vi sa tom osobom zajedno, pa vam ono, jako vas nerviraju, pošto jako su neozbiljni, jako su konfuzni, ne znaju šta hoće od života, ako je to vaš slučaj, kažem, čak i ako ste zajedno i sada sa tom osobom, onda, znači, kažem, nekad treba biti mudrica, znate, pa malo pokazati toj osobi, znači, šta ona želi, znate. Znate, pošto ova osoba je jako zbunjena, jako je zbunjena, jako je konfuzna, jako to osjetim. Uopšte ne zna šta želi od života. Jedan dan bi onako, drugi dan bi onako, ali vole vas. Znate, u tome je problem. Mislim, nije problem, to je sreća. Zato vam i kažem to, znači, vole vas. Samo su konfuzni. Konfuzni su zato što ono, znate,
Zbog toga vam to kažem. Tako da, eto, dušice moje, imate odličnu, imate, znači, The Chariot, imate odličnu, bože, odličnu energiju, ok? Nemojte mi samo da mi brinete, ok? Pošto, evo, stižu te vesti, stiže, sve stiže, znači, ali malo mi tu, samo mi je jako bitno da mi usmerite malo tu osobu, ok? To mi je jako bitno da mi uradite. A inače imate odličnu energiju. To je to. Nadam se da je ovo čitanje pomoglo barem nekome. Ja vam želim još jednom, znači, jednu odličnu godinu i nemojte da me zaboravite. Good vibes, Oli. Ljubim vas. Ćao.